Da. Kako je batan, me? Daj ja ne znam, play. Patrik, šta ti radiš? Stvarno ja, evo ja. Ja sam stvarno pitao, jesu li ti zdrav čovjek? Evo ga. Ovo je Patrik, voli ove zvukove u mikrofonu uvijek. Mene, Patrik si brijemo, ja ne znam šta frajer radi ono. Fakat, gura si brijem bocu u šule pa mu pukne pa to vadi van ono štaki, ja ne znam. Šta? Ja stvarno ne znam šta drugo frajer ovdje radi. Jeden. Dobro, jesi ti iz dućana, kad poslušiš? Pa ne znam, neki chip. Imam dva dana besplatno, e. Jebeno. To, mamu ti jebeno. To. Novi mail si napravio, priznaj. Nisam, nego, znaš ono kada pališ place. Kad imaš PlayStation. Kad imaš PlayStation Plus i ovaj kad ti stekne. I onda kada ti stekne, pa onda kada uđeš online i onda kada ti, znači nije istekno, nego kada si ušao i onda ti prikazuje kao dva dana. Jebe da si objasnio. Digo je novi mod, zato je valjda bio, pisalo mi je nešto da se unaprijeđuje i upgrade. A čekaj, kako ti Patrik, znači bez PlayStation Plusa sad možeš igrat, nisam to služio. Pa znači kada objasni, kupiš... Pa objasnio ti je sve frajer. A nisam slušao u trenutku gdje... Da jebi ga. Daj Patrik ponovno objasni. Znači, kada kupiš PS Plus i kada igraš 3 mjeseca, znači kada kupiš PS Plus i onda i nakon tog vremena kad ti istekne PS Plus. Dobro. I znači dobiješ kao tu opciju kao dva dana da kao besplatno da bude, a to da ti bude tako besplatno to dva dana trebaš kupiti PS Plus. Da ti stekne. Jebem ti mater i uopu. Jebem od tebe. Ovo je čudo, znači ti si školu završio. Ko je taj koji je tebi lupio pečat tamo i rekao da ovo je može, vana. Pa šta je on sad rekao? Ti ne bi, pa ja ću se raditi. Joj, Isuse moj zbraj. I ti sve šta vada skužio? Ja ne znam, ja bi morio ponovo čustiti. Da, ajde molim te, ajde potrudi se Patrik, molim te. Ovo što ponovo objasnim. Da. Znači, kada kupiš PS Plus, i znači dok dobro. Igraš, dok imaš taj PS Plus, tebi treba isteći PS Plus. Nakon tog istečenog PS Plusa ti imaš opciju za dva dana besplatno da dobiješ. I da. Dobro, Kez, i se meni igra zbagala, ona je u tvoje auto leti, je. Bolesno. Još imaš li zapucat? Bolje nego Hydra je, jebate. Pa dobro, ovo je bolesno. Gledali su Harry Pottera na kompa, jao, bože. Jo, gledali su Harry Pottera, da. A nisu gledali Povratak u budućnost, nisu Harry Pottera gledali, stavili DeLoreana iz Povratak u budućnost. Ne, rekli su umjesto one metle, one Nimbus 3000, dat ćemo mu ime Deluxo. Bolesno. A
Ali evo, ja si nevrim, zamisli da imam ovakvu jahtu i da nemam bar tri kurve, ono, mislim, pa kaj bi radio? Pa imaš četiri jastuka, za koga? A to mi je gostinska soba, ovo je najstrašnije. Pa dobro, da, oko, kaj, pa četvero spava, znači, evo, okej, okay, Patrik i tri frajera, ili ti i tri kurve, nema druge. Ajmo, Levita. Slavno, možete ostati tu, dok vi dođete, ja sam gotov. Ček, ovo je tvoje auto. Da. Isuse Bože, baš ko onaj dječji, baš ko da imaš 4 godine, a tak si ga uredio. Ovaj ga djeca ne bi uredila. A kak si ovaj Patrik uredio autiće, ono, baš... Pa svi su mu auti takvi. Evo, mamu im jebem. Dobro, Patrik, daj stani, jebote. Isuse Kriste, što radiš? Isuse, i Bože. Daj sam stani tu i to je to. Dobro, to je to, izgubili smo kopse, nemoj sad izazivati. Ti gdje je ispoj iz auta ovaj, jao. Nisam ispao, nisam se jednostavno maknuo, ono. Jeste, nisi normalan. Da, evo, sad me ubi i da sjebemo hajt. E, baš si debo sve. Dobro, Patrik, od kut izlazim ti podrigi. To je naguto se sperme. Joj jebote, šta ovaj radi? Ne, dobro si. Dobar si. Hoćeš onda sam voziti se. Ajde. Nekako mi se čini da čuje nekaj umor. Nije. Ma nije. Čujem ja već. Mislim, malo vozio sam danas od Bangkoka do doma. Aha, pa ti sad previše vozit u GTA. Nije, imam. Vidiš kad ponavlja te riječi, imam, tu sam. Imam, Nije. Vlado, kaj si radiš za jez dok sam sam krenuo, ja? Hot dog su danas pali, sam se počastio, a juče sam si tako paštu skuhao. Samo sam si natočio tu rajčicu preko i daj mi tu paštu toplu. Samo zdravo, je. I onda vam je satisfaction, ono da si si skuhao nešto. Pogotovo najte za hrenovke riješiš. Juče sam si ono, tri jaje na oko, maknuo isto. Jebote. Život. Pa mogu se vozit po LA-u malo, kaj? Iga, a da si kao svaki GTA online igrač, tu se vrati konj te jebo. Čekaj. Ja rekao sretno ti s Patrikom bilo.